Nenezić Branislav. Pod jedan, skill muškarci, crossfit liga Srbije i Crne Gore, 2018 godine. 18. Kettlebell, 16 kg za klaster. Box 61. Pull-ups. Tri, dva, jedan. Ajmo ba. Dva. Tamo diše, diše, fino, ajde. Tri. Četiri. Pet. Šest. Ajmo dalje. Dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet. Bravo. Tri, četiri, pet, šest, sedam, bez žurbe, osam. Samo nemoj da staješ, samo radi, ajde. 9, 10, 11, 12, minut 10. Ajde. Bra. 1, 2, Koristi noge, ajmo. Tri. Četiri. Ja ću trzati pet. Nogu da diže na ruke, operećuješ se nogu, ajmo. Ajmo še jedan. Šest. Bravo. Minut 50. Ajmo, može to, ajde. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet. Bravo. Ajmo odmah. Dva, 15. Samo polako, samo ne žuri, ajde. Da žuri još ovaj i pol, ajde. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, bravo, ajde, osam, polako, devet, deset, jedanest, dvanest, tačno 3 minuta, ajde. Ajmo, ne gledaj vreme, radi što više, ajde. Ajmo, samo 6 komada, bre, ajde, čuti. Ajmo, bane. Jedan. Ajmo, još 5 samo, ajde, gure. Dva. Tri. Koristi noge, ajde. Samo tri, ajde. Četiri. Pet. Ajmo još jedan. Bravo. Šest, bravo. Tri, 50. Ajde, protresi malo ruke, ajde odmah. Ajde, ajmo, 4 minute, tačno. Još 3. Tako je, znači, ajmo. 4. Ajmo sve iz cuga, ajde. 5. 6. Ajmo, 7. 2. 8. Bravo. 9, bravo, bravo. Idemo odmah kutije, van, ajmo. Samo polako, bez žuri. 1. Ajmo, odmaraj. Približi se. 2.
3 4 5 6 7 8 Ajde, još 4 9 10 11 12 5 minuta, tačno. Ajmo, 5 4 3 2 Ajmo, kreći, idem, kreći odmah, ajmo, 6 komada samo, ajde. Kreći, ajde, ne razmišljaj toliko, ajde. Koristi noge više. 1 Izvuci nogama, ajde. Kičmu ispravi, ajmo. 2 Ajmo, samo još 4 komada, ajde. Ajde, to ti je najteži dio završen, a posle si lagan, ajde. Ajmo odmah. 3 Ajmo još 3 komada. Ispucaj ga iz nogu, ajde. 4 Samo dva, ajde. Ajde! 5 Ajmo jedan komad, ajmo. Ajmo, ba, ajmo još jedan. Ajmo još jedan. 5:55, ajde. To je to. Bravo. Ajde, protresi ruke, idemo gore. Ajde. Ajmo odmah. Ajmo, imaš još šta tu da radiš, ajde. 6:10. Ajde, pusti vreme, ajde, radi samo, ajde. Ajmo, bro. Idemo. 1 2 Ajmo. 3 4 Malo pauza, idemo odmah, ajde. Ajmo, još pola minuta. 5 6 Ajmo još 2, 7 Ajmo još 2 8 1 Ajmo još 1 Ajde još 1, odmah gore, ajde. Ajmo odmah na kutiju, odmah. Ajmo na kutiju, 20 sekundi još, ajde. Ajde, sad ću brzo da radiš, ajde. 1 Ispravi gore. 3 Ajmo, 4 Idemo još. 6 Ajmo još. 7 Još 3 Ajmo. 8 1 To je to. 9 Dobro, to je to. Bravo.